I Pavle Grbović, predsednik Pokreta slobodnih građana i zamenik predsednika poslaničke grupe koju čini PSG sa Strankom slobode i pravde. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, mi smo i rekli u uvodu, ovo je nedelja ta u kojoj je, da tako kažem, počelo i obeležavanje sećanja na bombardovanje. Bilo je to pre 25 godina. Vi ste to, sad smem da kažem, pošto ste onako u toj kategoriji mlađih poslanika, tad bili predškolskog uzrasta, pa evo, pitanje za oboje. Kako pamtite vi tu 99-u? Pa dobro, iskreno, retko se čega sećam, ali znam, naravno, dakle, nešto samo što smo učili i čitali, vi znamo prosto iz istorije, znamo od naših roditelja, prijatelja, pre svega od strane ljudi i rodbine koji su živeli tada na prostoru naše južne srpske pokrajine. Inače, je reč o 25. godišnjici jednog strašnog događaja, zato što je iz više razloga, pre svega jer je tada izvršena zločinačka agresija kojom je pogaženo međunarodno javno pravo. Nama su ubijali ljude, nama su pokušali da komadaju zemlju. I kao što vidimo, to pitanje i sama tema, dakle, je danas praktično problem na mnogim mestima u svetu i vidimo da se o tome izbegava, se praktično da se o tome govori. Sa druge strane, nakon toga je usledio i niz takođe užasnih događaja, dakle i 17. mart 2004. godine kada je pokušano praktično etničko čišćenje, pa onda 2008. godine samoproglašenje takozvane nezavisnosti Kosova. I čini mi se da je to tema, dakle, oko koje, da ne govorimo o tome da su sve to onako ovekovečili sada u nedelju time što su takozvanom Kosovu dali taj status pridruženog člana u parlamentarnoj skupštini NATO-a. I čini mi se da je to tema oko koje bi trebalo da postoji konsenzus, dakle, u našem društvu, ali to nije takva situacija. Dakle, od strane partije koja je okupljena oko Dragana Đilasa, dakle, toj grupaciji pripada imao i današnji sagovornik. Mi smo i u nedelju, dakle, mogli da čujemo samo poruke kojima jasno stavljaju svima nama do znanja da su protiv sopstvene države i sopstvenog naroda. Mi smo tog dana imali sramnu poruku koja je glasila, dakle, prosto, to je prosto skandal, nema bolje reči, gde kažu da država nije država ako žrtvuje svoje ljude. Dakle, njima nije kriv agresor koji nam je ubijao ljude. Njima nije kriv NATO koji nam je ubijao decu, nego su opet prosto našli krivce i za sve i u svakom trenutku nalaze krivce u sopstvenoj državi i u sopstvenom narodu. Hvala. Gospodine Grboviću, sad možete odmah da reagujete na ovo ako želite ili hoćete da se prisjetite i vi te 99. i koliko se možda vaš stav, da li je se menjao tokom ovih godina i sa odrastanjem i sa političkim angažmanom? Pa 99. godine, kada je bombardovanje bilo sprovedeno, ja sam tada imao nepunih 6 godina. Tako da je neko osnovno osjećanje kojih se sećam tada jesu strah i neizvesnost. I dosta je problematično kad sa 6 godina znate šta su rat, sankcije, izolacija, što su deca u Srbiji tada, nažalost, znala. Mislim da to osjećanje nije bledalo ni tokom godina, ni tokom sazrevanja, ni sada kao politički akter koji već duže niz godina je na političkoj sceni. Činjenica da je bombardovanje Srbije bio agresorski čin u kome su stradali uglavnom nedužni ljudi. Bombardovanje bolnice i porodilišta, bombardovanje pruga, bombardovanje na kraju krajeva televizije. To je nešto što je neprihvatljivo bilo kada i bilo gde. To je bilo neprihvatljivo i 99. na teritoriji Srbije, neprihvatljivo i danas u Ukrajini ili u pojasu Gaze ili bilo gde na kugli zemaljskoj. Međutim, ono što jeste problem jeste što se ta godišnjica često zloupotrebljava u cilju abolicije i veličanja zločinačke politike Slobodana Miloševića. Ta politika je bila zločinačka i prema drugim državama i narodima u regionu, ali bila zločinačka i prema građanima Srbije, dakle prema sopstvenom narodu koji je gurao u ratove i stradanja i koji je odsekao od budućnosti. Nažalost, tadašnje rukovodstvo Srbije nije razumelo promene, geopolitičke, globalne promene, koje su mnoge zemlje Istočne Evrope razumeli. Potpuno pogrešno su procenjivali sopstvenu snagu i sopstveni značaj i negde zaluđeni mitovima u koje su naivno poverovali, uveli su i Srbiju i ceo ovaj region u jednu spiralu krvavih sukoba koja se razbuktavala vremenom. Mi smo u tim ratovima gubili ljude, gubili smo teritoriju, gubili smo šansu da se povežemo sa razvijenim svetom koji su to vreme razvio neslućenom brzinom. Dakle, 90. godine su za nas period stradanja i propadanja, a za svet zapadne civilizacije period najvećeg napretka. Mi smo taj voz prosto izgubili i na kraju smo došli u situaciju da stalnim ponavljanjem i tvrdoglavim
ponavljanju sobstvenih zabluda i sobstvenih grešaka pred kraj tog veka uđemo u sukob sa jedinom preostalom megasilom. Jel se to moglo, svetskom, mislite da se to moglo svetskom, izbeći da je bilo drugog? Vidite, to što smo ušli u taj sukob i to što smo imali deceniju i zločinačke i pogrešne politike Slobodana Miloševića, ne može da bude opravdanje ni moralno ni političko za bilo koga da bombarduje jednu zemlju. Ali mi prosto 25 godina kasnije moramo da izvučemo određene pouke, da budemo svesni činjenice da je taj epilog koji bio tragičan, možda je mogao da se izbegne da smo vodili pametniju politiku i da naša budućnost može da izgleda bitno drugačije ukoliko izvučemo pouke iz tog perioda. Meni se, nažalost, ne čini da je to slučaj. Meni, nažalost, žao mi je što je moja sagovornica danas krenula na ovaj način da razgovara sa svojim političkim oponentima, nazivajući ih neprijateljima države i naroda. Dakle, mislim da to prosto i mi kao politički akteri, ali pre svega kao mladi ljudi koji treba da menjaju način funkcionisanja politike u Srbiji, koji nisu neprijatelji, već su politički protivnici, koji imaju različite stavove i koji kasnije, ukoliko žele nešto dobro svoje zemlje, treba da pokušaju da stvore određeni nacionalni konsenzus, ali za stvaranje tog nacionalnog konsenzusa inicijativa mora krenuti od strane vlasti. Mi, nažalost, strane vlasti slušamo to da smo izdajnici, strani plaćenici. Prosto ne mogu da verujem da i 30 godina kasnije se sva naša politička mudrost svodi... Ja ne znam da li sam ja svodi, jednom danas pomenula tu reči. Svodi na istragu ko su izdajnici, ko su neprijatelji države i naroda. Niko ovoj zemlji ne misli loše. Ja čak ne mislim ni da SNS želi loše ovoj zemlji. Oni rade loše ovoj zemlji zato što ne znaju drugačije i zato što su sebi važniji nego što im je važnija država. Ali ne bi se usudio da bilo koga, pa ni Nevenu, niti bilo koga drugog nazovem neprijateljem svoje države. To je prosto loše. Stvarate jedan ambijent, jednu emociju kod ljudi da će ljudi koji različito razmišljaju da se mrze zbog politike. To nije normalno. Ne treba ljudi da se mrze zbog politike nikako, ali evo šta vi kažete, je li moguć taj konsenzus? Država nije država ukoliko žrtvuje svoje ljude, zaista jeste neprijatelj sopstvenoj državi i sopstvenom narodu. Što se tiče Nevena, ne slažete da država ne treba bilo koga da žrtvuje. Jednog trenutka ja nisam iskoristila reč izdajnik. To su reči koje sam slušala, dakle lično slušala u Narodnoj skupštini Republike Srbije, od ljudi sa koji sede sa vama. Dakle, vi sa njima sedite u istim klupama. To su ljudi sa kojima delite i čiju politiku zastupate. Dakle, to je vam ista ideologija, vi sa njima sedite. Dakle, to su ljudi koji su nama često govorili. Dakle, sve što vi sada govorite, to ste zapravo vi. To vi radite. Dakle, ti takozvani borci protiv nasilja su jedini koji promovišu nasilje. Dakle, i u Narodnoj skupštini Republike Srbije, što smo mogli da vidimo, i svuda u svetu. Neprijatelji naše države jesu ljudi koji idu koje kuda po belom svetu i moljakaju za pomoć, dakle, i traže uvođenje sankcija sopstvene države. Vi ste tamo sedeli pored i te Viole von Kramon, da sad ne znam sad da ste gledali u plafon ili u pod, ali ste ćutali. Nijednu jedinu reč niste rekli kada je ona izgovorila da Kosovo nije domaće pitanje Srbije. Dakle, za nas Kosovo jeste domaće pitanje Srbije, jeste i biće. Dok vi de facto priznajete Kosovo kao nezavisnu državu. I to jasno ističete. Zamoliću vas sad samo da... Dakle, to za nas jesu neprijatelji naše države. Ti koji idu koje kuda po belom svetu i traže pomoći, dakle, vuku za rukav, te ljude ne bili ih posadili na vlast. Vam interesi Srbije ni u jednom... Ja mogu samo da vas samo vratim na ovo pitanje. Hajde, odreagujte vi na ovo, pa ćemo... Izvolite. Zato što je važno. Dakle, prosto iznate nekoliko neistine. Ja bih ukazao na dve koji su najproblematičnije. Dakle, nikada niste iz mojih usta čuli da sam za bilo koga rekao... Od strane ljudi koji sede zajedno sa vama, čiju politiku zastupate, niti ću ikada to govoriti. To prosto nije moj manir i ne mislim da to doprinosi bilo kakvom boljitku. Druga važna stvar jeste da je neistina da bilo ko tražio sankcije za Srbiju. Ja sam upravo u tom Strasburu, u Evropskom parlamentu, pored te Viole von Kramon, rekao da nikada i niko ne treba da uvodi sankcije Srbije. Zato što građani Srbije i narod Srbije nije zaslužio da ispašta zbog toga što na vlasti ima ljude koji su nedorasli svom zadatku. Da li bi mogli da budu sankcionisani određeni nosioci glavnih političkih funkcija poput predsjednika države, predsjednice vlade, predsjednika skupštine? To je drugo pitanje. Zemlji, a da bilo da ko ukida fondove, da zaustavi investicije, da završi rečenicu, pa ću i vama dati priliku. To prosto nikada niko nije uradio. I netačna je teza, da naša komunikacija sa međunarodnom zajednicom predstavlja podrivanje suvereniteta Srbije. Suverenitet po Ustavu pripada građanima i suverenitet podriva onaj ko krade izbore od građana.
A to radi Srpska napredna stranka zajedno sa svojim koalicijnim partnerima, ali da budemo pošteni, u najvećoj meri Srpska napredna stranka. Sad, izvolite, vi možete da odreagujete i na ove navode, a i na ovo što ste... Da su izbori zaista pokradeni, vi ne biste trebali da verifikujete mandate u Narodnoj skupštini Republike Srbije. S obzirom da verifikacija mandata znači apsolutna i verifikacija izbornih rezultata. To što sada pokušavate da na neki način prosto dobijete prostora, pre svega medijskog prostora i nekakvu temu za te nebuloze koje izgovarate, dakle sve same laži, to je apsolutno vaš problem i nedostatak bilo kakve politike. Dakle, pozivali ste se i konstantno pominjete tu nekakvu krađu izbora i zaklinjete se u taj izveštaj ODIR-a gde nema ni jedne jedine reči o krađi izbora, gde nema ni jedne jedine reči o svakoj laži koju ste vi izgovorili. Gde su onih 40.000 fantoma iz Republike Srpske? Nema ih nigde. Što tako nešto, dakle, što je laž koju ste vi direktno okupljeni oko Dragana Đilasa plasirali u javnost. Laž, još samo jedna u nizu laž. Dakle, sve ono što vi izgovorite na temu izbora, dakle, nijedne jedine reči, ni o krađi izbora, ni o fantomskim biračima, ni o tome da je izborni rezultat sporan, toga nema. Ali čega ima? Ima situacije da se vi zapravo žalite na činjenicu da niste imali dovoljno prostora za promovisanje sopstvene politike, a daleko ste više zastupljeni u sredstvima javnog informisanja u odnosu na pobedničku izbornu listu Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane. Dakle, nisam ja uključila štopericu i merila tamo nekakvo vreme, već su radile te institucije u koje se vi zaklinjate i na koje se vi pozivate i za koje ste rekli i malo čas da su i tekako važne. Dakle, to radite vi. Sad ću samo da vas samo, izvolite. Samo jedna kratka stvar pa ćemo preći da se vratimo prosto na temu. Ali uopšte ta logika je da smo mi ulaskom u skupštinu verifikacijom svojih mandata verifikovali ispravnost izbora. To je logika koju izvinite... Zakletvu nisu položili pred građanima Republike Srbije gde je to zaista trebalo da... I kako to zaista priliči i dolikuje, već pred medijima. I na to ćemo odgovoriti. Dakle, ta priča da smo mi verifikacijom mandata verifikovali izborni proces je vrlo slaboumna logika. To vam je otprilike analogno tome kao kada bi neko došao i pokrao vam dnevnu sobu, a onda vi ako ostanete da živite u spavaćoj sobi, priznajete da se ta krađa nije desila. Priznaćete da to baš nema neku logičku državu. Što se tiče polaganja zakletve, da, mi smo zakletvu položili građanima Srbije, onima od kojima smo dobili glasove. Ne, vi ste zakletvu položili tajkunskim televizijama. Kojima ćemo služiti. Onima kojima nismo hteli da podnosimo zakletvu, jesu predstavnici Srpske napredne stranke. Jer mi ne služimo njima, već građanima. Svi zajedno sedite u toj istoj plenarnoj sali. E sad, pošto prvi deo našeg razgovora je trebalo bude bombardovanje, mislim da ćemo sad ipak preći na ovu drugu temu. Nekako ste i sami skrenuli ka tome. Danas su u 9 sati bile konsultacije u Skupštini Srbije o nastavku ove sednice. Je li bio neko od vaših predstavnika? Nije? Ne, koliko se ja znam, nisu bile konsultacije o nastavku sednice. Bile su konsultacije o mestima potpredsjednika odbora. To je u ovom trenutku marginalna politička tema, imajući u vidu dubinu političke krize u kojoj se mi nalazimo. Ono što su važnije, bit će konsultacije, odnosno kolegijum u ponedelja koji se tiče sprovođenja preporuka ODIR-a. Danas ćemo doneti odluku zajedno sa ostalim kolegama iz opozicije. Moj stav i stav Pokreta slobodnih građana jeste da na tome treba učestvovati. Ja ću podsjetiti da su koalicije Srbije protiv nasilja i koalicija NADA tražile od vlasti razgovor o sprovođenju preporuka kako bismo konačno imali fer i slobodne izbore i kako bismo izašli iz te društvene političke krize. Problem je u tome što je vlast 10 dana taj poziv ignorisala. Jedini ko snosi odgovornost za produbljivanje krize u ovom trenutku jeste upravo ta vlast. Mi ne tražimo ništa više od onoga što nam pripada. Mi tražimo samo da se poštuje da svaki građanin može da glasa, da ima jednako pravo glasa i da svako glasa u onom mestu u kom zaista živi. Ja vam ponavljam još jednu stvar. Još jedna važna stvar. Mi tražimo da u telu za sprovođenje izbora, pored predstavnika vlasti, budu zastupljeni predstavnici parlamentarne opozicije i civilnog sektora. Ne zato što tražimo bilo čiju milost, već zato što iza parlamentarne opozicije, koja to zahteva, stoji 1.100.000 ljudi koji znaju da su izbori 17. decembra bili pokradeni. I ti isti ljudi znaju da će i naredni izbori biti pokradeni ukoliko ne dođe do određenih promjena izbornih uslova. I mi ne tražimo ništa više od onoga što je definisano i samim izveštajem ODIR-a, koji kaže da pitanje biračkog spiska mora da se reši u transparentnom procesu u kom učestvuje opozicija. Vaš problem je, jel vama prihvatljivo učestvuje opozicija? Ne znam zašto se 10 dana to ignoriše. Opozicija je regularna.
danas sve, oni su pozivani danas. One ko organizuje fer i slobodne izbore, nema razloga da se bilo čega baš. Pa samo da pustimo i gospodinu. Da ja budem parlamentaran, da me Nevena ne prekida tri puta dok govori. Njihov je problem to što... Pa vrlo ste simpatični, moram priznati. Ja se trudim da budem korektna i prema vama. Trudite se malo da budete profesionalni. Moram da napomenem da ću svaku... Ništa, ne vrite, gospodine Grbović. Kolega, svaki put ću vas prekinuti, jer na laži ne mogu da ćutim. To je apsolutno. Ja se izvinjavam, da bude potpuno jasno. Ovaj predlog opozicije da i oni učestvuju jasno zašto upadam u reč. Samo da se vratimo, je li prihvatljiv ovaj predlog opozicije? Apsolutno je prihvatljiv što se tiče činjenice da oni treba da učestvuju svemu. Oni su pozivani na sve. Dakle, ne samo danas i ne samo za taj ponedeljak kada budu te prve naredne konsultacije. Apsolutno su dobijali poziv i za sve konsultacije koje su bile ranije. Tu ne postoji, ja mislim, ništa sporno. To da li će oni da se odazovu ili neće da učestvuju u samim razgovorima, to je apsolutno njihova stvar. Time pokazuju svoj odnos i ne samo prema Narodnoj skupštini Republike Srbije, već prema građanima koji su ih tu izabrali. I nikako ne smatram da su odbori Narodne skupštine manje važna stvar, onako kako ste vi rekli. To je jednako važna stvar kao i sve ostalo što radimo mi kao narodni poslanici i zaposleni tu. Dakle, i kroz te odbore se borimo za interese građana. Nikako to ne može da bude nekakva sporedna stvar i sporedna tema. Što se tiče krađe izbora, to je samo mantra koju onako vrte u krug, jer prosto nemaju šta drugo da plasiraju, pa svesni činjenice da građani Republike Srbije nikakvo poverenje u njih nemaju. Dakle, sve ono što su radili u Narodnoj skupštini tokom ove poslednje sednice, ali i ranije, je jedno divljanje, jedno nasilništvo koje velika većina pristojnih, trezvenih, razumnih ljudi u Srbiji nijednog trenutka ne podržava. To zaletanje na predsedavajućeg Stojana Radenovića, to su radili... Koje se nije desilo, naravno. To su kamere sve zabeležili. Isto kao što se nije desilo da nam je Dragan Đilas psovao mater na prvoj sednici kada smo polagali zakletve, a kamere snimile čoveka koji to izgovara. Dakle, kamere su snimile čoveka koji psuje... Razgovaramo ono što treba da bude da bio je prenos Skupštine. Kamere su snimile da su se poslanici vaše grupacije zaletali na čoveka koji je toliko toga dobro uradio za Srbiju, koja je najzaslužna za činjenicu na temu. Mi se nalazimo na Šangajskoj listi. Jeste, zaletali ste se na Stojana Radenovića i pritom ste fizički nasrnuli i na pripadnike obezbeđenja koji su se u tom trenutku nalazili. Koliko je izvodljivo? Sve su to kamere zabeležile. Isto kao što su kamere zabeležile. Bacanje toalet papira. Dakle, u prenos sednica krađu toalet papira iz skupštinskog toaleta i donošenje u skupštinsku salu. Dakle, to je ono što oni nude građanima Republike Srbije. Zasedanje svako prenosi Radio Televizije Srbije na drugom programu. Sve naši gledalci mogu da vide. Vi ste hteli da reagujete ili samo da vas pitam u ponedeljak, kad već govorimo o ovom nastavku konsultacija. Jeste upućivali psovke, jeste donosili toalet papira, jeste se zaletali na Stojana Radenovića. Da budemo nekako parlamentarni. To ste sve radili vi, takozvani borci protiv nasilja. Na to ne može da odgovorite. Već posle ste videli ovo saopštenje MUP-a da se pošle, kad već govorimo o biračkom spisku, saopštenje Ministarstva unutrašnjih poslova da se pojača nadzor prijave prebivališta na teritoriji Beograda. Je li vam to neki znak? Je li to shvatate kao, evo, čuli ste i predsednicu Skupštine, ona je, na primjer, pozivajući na konsultacije, rekla, eto, to je još jednom pružena ruka dijalogu. Ja vas sad pitan, kako vi kao opozicija doživljavate ove poruke vlasti? Jeste li vi sad spremni isto da učestvujete dalje u tim razgovorima? Odgovorit ćemo na to, samo je važno da odgovorim na par teza koji su opet neistinite. Mislim da Nevena veoma kreativno tumači stvarnost i realnost. Nevena tumači stvarnost onako kako vidi i onako kako vidi svi građani Republike Srbije. Da ste sileđije, nasilnici, divljaci koji skaču, vište, pište. Evo sad gledalci mogu da uporede ko je ovde nasilan, ko je sileđija, ko je nevaspitan. Jako uplašeno. Gledalci bi volili da čuju šta bi u ponedeljak moglo da bude. Da, ali gledalci moraju da čuju da se niko nije zaletao na gospodina Stojana Radenovića. Jeste, prvi Miroslav Aleksić, a onda svi vi za njim. Taj čovjek ima neku vrstu poštovanja. Ja ću vam samo reći da je više od 30 pripadnika skupštinskog obezbeđenja sprečavalo opozicijne poslanike. Ne, to građani nisu čuli, nisu videli i nećete me prekinuti. Je sprečavalo opozicijne poslanike da obavljaju svoj posao do mere da smo imali bizarne situacije da nekoliko pripadnika obezbeđenja skače na poslanicu Biljanu Đorđević, jednu damu koja je došla do stola predsedavajućeg noseći jedan papir na kom je lista prijavljenih govornika. E, to je ono što Srpska napredna stranka predstavlja kao zaletanje i nasilje. Zamislite vi te konfabulacije, građani, ako je jedan papir i jedna dama predstavljaju zaletanje i pretnju na Stojana Radenovića. Ja ništa ne moram da zamišljam, a problem je naši gledalci. Vi vidite u kojoj mi paralelnoj realnosti
realnosti živim. Ali sad da se vratimo na vaše pitanje. Molim vas da mi odgovorite. Imate samo problem sa tim što će i danas građani Republike Srbije čuti još jednom šta ste vi radili. Ne, ja trenutno imam problem samo sa tim što se vi derete sve vreme i što pokušavate da svojim bezobrazlukom zamaškirate nedostatak samopouzdanja i znanja. Nijedan drugi problem. Što se tiče MUP-a, nemamo poverenje zato što je MUP direktno sa Ministarstvom za državnu upravu sprovodio izbornu krađu 2017. godine. Da se ona ne bi desila, mi smo rekli šta je rešenje. Neophodno je formiranje izvršnog tela za sprovođenje izbora u kom bi bili predstavnici vlasti, predstavnici opozicije, predstavnici civilnog sektora. Potpuno i politički i na svaki drugi način naivno da mi verujemo da institucije koje su sprovodili izbornu krađu će sada da negde same sebe istraže i da same sebe koriguje. To se neće desiti. Ljudi moji, nisu vama problemi. 1.100.000 ljudi stoje iza parlamentarne opozicije koje to zahteva. Nećemo Grbović. Molim vas, možete li da postavim pitanje, dopustit ću i vama. 1.100.000 građana vlast mora da poštuje. Ne sme da ignoriše. Može Nevena da upeta šta god želi. Molim vas, da biramo sad samo reči svi. Dakle, da li od ispunjenja tog vašeg zahteva, što ste rekli sad malo pre, za formirajte grupe, da li od toga zavisi učešće vaše na izborima Beogradskim drugim? Od omogućavanja elementarnih demokratskih uslova zavisi da li ćemo mi uopšte imati izbore u Srbiji. A mi ćemo odlučiti da li ćemo na njima učestvovati kada mi to budemo želeli i pod uslovima koje mi budemo želeli. Jesu li Beogradski izbori svakako 2. juna, kako se govori, ovde izborni uslovi i izborni rezultat. Ovde je problem nedostatak volje građana. Vi treba sa tom činjenicom da se suočite. Nevena, više od milion ljudi glasalo za nas. Ne možete da negirate te ljude. Ne možete da ih ni podaštavate. Vi vređate 1.100.000 ljudi kada kažete niko ne veruje u vas. Vi vređate građane Republike Srbije. Pre svega one koji su vas glasali i poslali vas u Narodnu skupštinu Republike Srbije. Da tamo bacate toalet papir. Da tamo bacate toalet papir. Da lomite skupštinski inventar. Nemojte da ignorišete 1.100.000 građana. Nemojte da ih lažete. Nemojte da im govorite stvari koje se nisu desile. Molim vas, molim i vas ste ti koji lažu čim usta otvore. Pavle, vi ste ti koji lažu čim usta otvore. Ovdje ćemo sad... Možete slobodno. Čim progovorite. Sad ćemo da završimo, molim vas. Za njega je istina misla na istinu. Samo za taj za nas. Jedno pitanje ne zna. Samo kažete jedno. Da su izbori pokradeni, a vi verifikovali mandate. 40.000 birača, 40.000 birača. To znaju svi ljudi koji sede u ovom studiju. To znaju jedina reč u tom izveštaju Odira. To je činjenica, Nevena. Molim vas, gospodine Grbaviću, molim vas. To je mantra koju vi ponavljate, nemate samo jedno pitanje da ponudite građanima Republike Srbije. Međunarodno priznata činjenica da u jednoj rečenici ako može. Jesu li hoće li biti međunarodno priznata činjenica da stoji više čovjek u Evropi koji to ne zna. Imajući u vidu njegovo obrazovanje, mislim da je zaista skandal ovo što je sada izgovorio. Ja mislim, ne, to je baš u skladu sa mojim obrazovanjem, znači to jeste međunarodno priznata činjenica koja je prosto u izveštaju Odira koji se zapravo Srbije meni nije drago zbog toga. Jedine reči. Molim vas, okrećemo ipak da završimo. Sad ćemo ipak da završavamo, da. Naredne nedelje bi svakako morali da budu raspisani izbori ako s Beogradski, ako treba da se održe 2. juna, eto to je čisto da ponovimo tu informaciju. Svakako će biti prilike da razgovaramo još i o tim uslovima i vidjet ćemo u ponedeljak kako će izgledati ove konsultacije. Ja se nadam u nekoj drugačijoj atmosferi možda nego ovaj razgovor. Hvala vam što ste bili naši gosti, hvala i vama što ste nas gledali.